Pozdrav svima, dobrodošli nazad na YouTube kanal Spoznaje 369. Moje ime je Dragana. Hvala svima koji prate do sada, hvala svima koji rade interakciju, koji su zaista zainteresovani. Podelite kanal, stavite taj like, znači radu kanala i tako dalje. Izvolite, pišite, dajte sugestije, što god, jednostavno javite se. Ovaj video je nastavak na prethodni, jako, jako bitan video, jedan od najbitnijih možda od cele ove priče, ne znam što god da sam pričala u ovih 180 i nešto videa. Ova dva videa su u stvari highlight cele priče, znači za čovečanstvo, za nas, za vas, za sve, zato što jednostavno u sebi imaju esenciju svega. Znači, bukvalno ona jedna kap, kad vam daju jednu kap, ne znam, eliksir života ili čega god da je, to je sastavljeno u ova dva videa. Prvi video je, ne znam kako ću da mu dam, koje je naše najveće blago zaista i šta mi zaista nosimo odavde kada odemo s ove planete Zemlje, kada napustimo ovo vibratorno polje, vibracijono polje, kada napustimo sve ovo što sada ovog trenutka jeste. Imali smo malo, kako bi rekla, veći uvid da bi mogla da dođe ova tema sada, znači da se skoncentrišemo samo na tu suštinu ovde. Koga zanima, mislim morate, jednostavno nikoga zanima, jednostavno trebate da vidite prvi deo i prvi uvod da bi malo dobili, kako bi rekla, neku sliku o tome šta smo pričali i da biste sada samo lepo nadovezali na ovo. Rekli smo, objasnili smo proces odlaska i kako se ranije verovalo da zaista, svi znamo da odlazimo negde, to je neminovno, samo se verovalo da zaista nam pomaže, kako bi rekla, i neka materija i sa raznim stvarima i objektima smo odlazili odavde u određeno vreme kroz različite religije i kulture, sve zarad toga da nam tamo negde bude lepše, da ponesemo neko svoje najveće i najdraže blago koje imamo. I tako smo došli do današnjeg videa. Današnji video jeste iskustvo. Znam da će to da zvuči onako da ste vi sad očekivali možda, jer ipak kada se kaže da nešto što mi najvrednije imamo, najvrednije što posjedujemo, sad neki možda očekuju ne znam šta, niko ne očekuje da će to biti iskustvo. Pa kako iskustvo? Pa lepo. Rekli smo da kad odlazimo, da posljednje iz ovog realma, iz ovog frekvencijalnog polja odlazi svest. I to što ostane u svesti tog trenutka, to je naš glory, to je naše blago, to je nešto najveće što može, kako bi rekla, nekad je to dobro, nažalost, nekad je to dobro, a nekad je to, nažalost, loše. Zašto? Zato što svest samo pokupi sve, znači ja predam vama knjigu već ispisanu i svest ne može to da koriguje i da menja. Svest je samo, kako bi rekla, kolektovala to i zatvorila taj pečat energetski. Tako da to ne može nešto mnogo da se menja. Jednom kad se zatvori, više se ne menja. Možete samo da se reinkarnacijom vraćate nazad. I tačno tu gde ste stali, rekli smo u prošlom videu, odgledajte ga, koga zaista zanima tematika, morate gledati ova videa. Jednostavno to nosite sa sobom. Najvredniju moguću stvar. Ovo su dva, rekla sam da su ova dva videa od cele ove priče, ključ, znači highlight, jednostavno promisao svega. I ako vi možete da živite to i da budete u svakom trenutku sa svojim iskustvom, rekli smo da bi se desilo iskustvo, morate da se oslobodite isto jako puno stvari, karme, predačke linije da očistite, ne znam, sebe, strahova, čega, ono, ima jako puno tu da se radi, zato se kanal zove Spoznajte 69, da spoznate sebe, da radite na sebi. E, tako i ovo, znači, kroz razne te tehnike, radili smo Dolores Cannon, hipnoze, regresije i tako dalje, vidi se i kroz te regresije se u stvari zaključuje da je jedina ključna stvar. Šta je to sad iskustvo? Iskustvo je ono što vi vršite interakciju i materializujete. Znači, iskustvo je misaoni sklop,
mentalni, psihički, znači emotivni, duhovni, fizički, energetski, svi mogući sklopovi sastavljeni u jedno i interakcija sa svačim, znači interakcija sa samim sobom, sa Bogom, sa prirodom, sa jednostavno sa svačim interakcija, pogotovo sa drugim ljudskim bićem. Tako da iskustvo je nešto najvrednije. Imali ste kroz genetiku svi strahove da skačete iz aviona, vi ste došli u ovaj život i konačno ste rešili da se oslobodite tog straha. I možda ceo život vam je to jedina promisao do onog trenutka kada ste uspeli da pobedite sebe, da sve i da zaradite to iskustvo, da možete da stanete ponosno i da kažete ja sam prošla kroz to iskustvo, probila sam svoj strah, savladala sam sebe, savladala sam sve, ne znam, znači sve, tu ima cela jedna linija, ima ceo thread, što bi rekli, stvari koje vuku to na drugu stranu, a vi ste s ove i onda to tako ide, se malo vuče, dok vi ne pobedite u celoj priči. I pogotovo tamo gde su teški otisci u pitanju, onda se tu još više dobije, znači u energetskom ili kvantnim skokovima, što su teži otisci, ako ih vi prevaziđete, recimo svi su u porodici bili kockari ili alkoholičari, pa ste i vi krenuli tim putem, znači to je već uigrano, kroz karmu ste bili isto to i tako dalje. Ako vi uspete to da pobedite, znači ovdje je jako puno nakupljeno i kroz karmu i kroz genetiku i ne znam, i vi ste u ovom životu otišli na tu stranu, primjera radi, da budete, ne znam, kockar, alkoholičar, što god, to su mi jednostavni, žao mi je primjeri. I sada vi ako uspete da pobedite sebe i sve, vi ste tu onda automatski, ne malo kvantno skočili, nego jako puno. To kada vi pobedite sebe, kada pobedite ovaj sklop ceo što vas ovdje vuče, vi ste zaslužili, dobili ste to iskustvo. I to je nešto najvrednije što za vas postoji i to je ono što ostaje u svesti, to je ono što ide u Akashic Record. Recimo zabranjena ljubavi, neko je tamo nekada nekome zabranio ljubav, jer ste vi u prošlom životu bili u nekoj tragičnoj ljubavi gdje se ona samo prekinula, u genetici se recimo branila ljubav, druga je religija, drugi je status bio, pa je genetika patila sa tim, kako bi rekla, zabranjenim jakim pečatima zabranjene ljubavi i sad vi u ovom životu ste super, ono sve vam ide, samo vam ne ide ljubav. I onda tu ima, kako bi rekla, taj tag, ta sprega, opet, ukoliko se izborite, znači sa svim tim i pobedite to i zaista doživite tu ljubav, znači strah od ljubavi, između ostalog, onda jednostavno vi, vaše to iskustvo, vi ste uspeli da doživite to iskustvo. Interakcija sa drugim ljudima, znači na prvom mjestu i uopšte, generalno, sve to ide u pečat, idu u Akashic Record i vama idu poeni. Bukvalno shvatite život kao jednu igru, ono plus minus, dobila sam poen, izgubila sam poen, jednostavno tako je, nikako drugačije. Tako i ovo, recimo, sve moguće interakcije, kada ste nekom iz besa opalili prvi šamar ili drugi ili peti ili nebitno, kada ste prvi put iz svojih povreda pa niste mogli da volite nikoga pa da ste prvi put ušli u iskustvo, da možete nekog da zagrlite, da se predate nekom, znači to su ogromne, ogromne stvari. To sad malo zvuči onako kao, pa šta kao jednostavno, kao uzmeš i zagrliš nekoga. Da, možda u nekoj priči ako vam to nije problem ili ako ne znam što god, ali pričam ovdje o ove primjere koje sam navela. Navela sam, znači, baš zato gdje su malo teže priče i gdje su kompleksnije priče i gdje to jeste problem. Ako niste mogli dugo da rodite decu i sad ste rodili decu, rodili ste dete, i sad taj trenutak kada vi zagrlite to vaše dete, to je priceless, znači to su ta iskustva koja mi kolektujemo kroz život. Bili ste loš đak, posle toga ste postali neki milioner tamo, neke tako priče, kako bi rekla, pogotovo sam uzela jake i ekstremne priče da bi što bolje objasnila, koje vas odma od jedne tačke šalju onako na vrh, znači ono to su što dublje to višlje. Znači, baš onako malo teže, što su teže, što više se vi odgurnete, idete, kako bi rekla, više. Sva moguća iskustva, recimo, bili ste besni cijelo život na vašu majku, na oca, niste pričali sa njima, što god, to je vaše isto iskustvo, to ide u taj pečat, u Akashic Record, ide sa vama. Ako uspete da pobedite to sve i da napravite tu interakciju oprosta, da im oprostite ili što god, bilo kako da poravnate taj odnos, to je vaše iskustvo, znači uopšte celokupno vaše
bitstvo na planeti Zemlji od prvog sekunda tamo ne znam kog, iz prenatala, iz još dok odlučujete, dok skroz ne odete i dok se ta svest, kako bi rekla, dok taj pečat se ne zatvori, jeste vaše iskustvo. I to je vaše najveće blago i to je jedino što nosite odavde. Sve ostalo ostaje ovde. Zato što to iskustvo čini tu korelaciju reinkarnacije ili prošlog života ili uopšte vašeg života. Znači, recimo, uzeli smo nekad različite primjere u ovom životu, ne znam, daleko bilo ubijete čoveka. Znači, šta radite sa tim iskustvom? Znači, to iskustvo sada stoji. Može i za ovaj život da se pokaje, da se iskaje, da se ne prenosi dalje, ali rekli smo da je rad mnogo teži. Svaka moguća od mentalnog sklopa, vaša pomisao, emocija koju osjećate, do radnje koju radite, sve to tako umreženo kroz ceo vaš život čini vaše iskustvo. Znači, kada ste krenuli u školu, kada vam je dobro išlo, kada vam je loše išlo, kada niste mogli da pobedite sebe, kada ste pobedili sebe. Znači, celokupna stvar spada pod iskustvo, znači, koje nosite. A to iskustvo je vezano za ovaj trenutak, zato što, pogledajte prvi video, pitanje, jedino imamo ovaj trenutak i u njemu gradimo to iskustvo. Evo, ovaj ceo YouTube promisao je moje jedno ogromno lično iskustvo, gde ja, koja bukvalno nisam volila, ne znam, ni da se fotografišem, ono, to mi nije bilo in, ili jednostavno, što god, možda iz povrede nisam bila na frekvenciji da volim fotografiju sebe, zato što možda je bilo i suviše boli i onda jednostavno nisam želela da se ta bol reflektuje i tako dalje. Do, ne znam, možda neke 2008. kada sam prvi put stala pred kamere, to je izgledalo kod, znači, taj moj ekspresija, uopšte ceo taj koncept, mislim, sad je meni to smešno i ceo point je da taj Uran ovaj kaže ha ha ha, kako je to sad smešno, mislim, super je sad sa ove tačke reći ha ha ha, kao vidi na što si ličila, ali sa te jedne tačke u tom trenutku ja uopšte nisam bila svesna sebe, to je bila ta prelomna, ja mislim, 2008. ili ne znam koja, 2009. u mom životu, 2008. mislim da je bila. Mislim da je bilo 8, nebitno je 8, mislim da je 8, nebitno. I, znači, prvo, ja sam to ovako, ja sam, znači, vi reflektujete sebe negde, ono, kao to ste vi, ni većina nas i nema predstavu o sebi, kako to izgleda. Znači, ja tad nisam bila budna, zato treba naglasiti. I sad ja kad gledam taj video snimak, moralo bi da ga pronađem ili fotografije, znači, to je, mislim, sad mi je to smešno, ja ne mogu prestati da se smejem, i to je ekstra super smešno. Zato što u tom trenutku je bilo kao da me neko pred tim kamerama strelja, puca u mene, siluje me, preti mi, ne znam, ono A to Z, šta god, znači, navedite, tako je izgledalo. A moja, kako bi rekla, energija je bila da se ja branim od svega toga. Strašno nešto, znači, nije smešno, bilo je strašno. Prvo je bilo tužno, mislim, prosto ja kad sam gledala taj video, i sada pogotovo, mislim, pokušat ću negdje, ima se fotografije, ne znam gde je video. To je strašno, znači, to su ta iskustva, krenula sam sa sobom, ovaj YouTube je vrh ono mog, ono kao, ha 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 ha, zato što kada krenete sa te jedne tačke i kada vi ne možete, pogotovo kada imate problem tu, kada vi ne možete nikako to da postavite i onda kad ste u tom trenutku možda bili malo i gurnuti da to radite, a niste bili spremni da to radite, to je bio pakao, to je bilo dno dna, znači prvo energetski izraz lica, ono, ja kažem, eto, bukvalno tako izgledalo kao da je s druge strane, ne znam, vojska krenula na mene i ja se s ove strane nekako branim, da li hladnoćom, da li bolom, da li izraz sve, znači celokupna energetska slika te osobe koja je tada prezentovala, šta god je prezentovala, daleko bilo šta je mogla da prezentuje, je bila strašna. I sada, vremenom, prepoznajući da ja imam taj problem, taj rad tu s ovom kamerom, znači, taj trenutak kada sam ja zaista krenula da snimam moj YouTube i kad mi sad ono kao, really, je to iskustvo
koje je moja vrednost, znači gde sam ja uspela da pobedim i sebe i svoje strahove i šta god da to jeste bilo i da nije, znači ceo sklop, navela sam je to baš primer, kako bi rekla sebe, sad ono, totalno me, znaš, ono, mislim, znate ono, kao, znaš ono, kao, eto tako, tako i sa vama, znači, šta god da vam se ikada u životu desilo, i jako je teško živeti, ja sam dosta i radila live, onda sam se okuražila, onda kao, pa šta ako ja mogu sad da radim live, no, jednom kad sam se oslobodila, naravno da sam se skroz sad oslobodila, ali hoću da kažem, to je ono što je jedno od mojih, kako bih rekla, iskustava. Tako imate i vi isto, znači, bilo koja interakcija i jedino. I zato je bitno obratiti pažnju i na sebe i kako se osjećate i da volite sebe i da poštujete sebe i kako uopšte pravite te interakcije i kada ste bili grubi prema nekome i kada je neko bio grub prema vama isto, da li je vas to pogodilo, da li ste se vi rasplakali ili jednostavno ste ono kao opustili to. Znači svaka ta moguća interakcija, sve što vam se dešava, gradi vaše iskustvo. Dokle god ste živi, vi možete da korigujete to iskustvo, uglavnom. Možete većinu i zato je, mislim, hrišćanstvo u poslednjem trenutku reklo if you repent, ne znam, na poslednjem danu svoje promisli odlaska odavde i ako se tad pokaješ, znači ceo život si bio grešnik i ako se pokaješ u tom poslednjem trenutku, znamo i da tada i sveštenici dolaze i sve, znači da je taj poslednji trenutak bitan, da ako se tada pokajete, ako tada kažete, kako bi rekla sebi, ako uspete, da se i to važi, znači dokle god ste živi ovde, dokle god ona linijica ide gore dole, vi imate moć, imate najlepšu jednu stvar da živite u ovom trenutku, imate da kreirate. Da biste vi iskreirali, prvo morate da budete protočni u ovom trenutku. Protočni ne možete da bude tako, imate programe Saturne, blokade, šta sve ne. Prvo morate biti protočni, morate biti slobodni od svega, od sebe, od programa, od čuda, da biste mogli da iskreirate. Znači, vi ste prvo protočni. Jedino kada ste protočni skroz, vi možete da kreirate. I u tom trenutku poštujete jednu najuzvišeniju stvar koju imate, a to je ovaj trenutak u kome živite. Znači, ovaj sad trenutak, sledeći već niko ne zna, znači to smo rekli u prvom videu, molimo se odgledajte prvi video, nekako ću napraviti prvi deo da se zna koji je prvi, koji je drugi. I onda kad imate taj trenutak, onda vi na toj samrti, ne znam, svesno umiranje, možete isto da kreirate, možete da ospustite se od sebe i da zaista se predate i da odete. I onda ta svest tu je nekako rasterećena, taj trenutak je rasterećen jer vi ste dosta toga jednostavno između ostalog završili. A šta se meni svidelo, ne samo drugima, a šta ja, a meni šolja. Znači, iskustvo je ključ svega. Igra, znači igra isto kroz život, da vam sve bude onako, vi ne možete nikako da se igrate, vi ne možete se smejete neke stvari koje su vam teške i ne možete jednostavno, zato se mora da se otpušta, znači to je Uran, simbolika Urana je samo, znači ono, dođi, totalno, idemo. Jednostavno ta kompletna, da ne može ništa da se zadrži. Gde god nešto zadržite, to da znate, gde god nešto i milimetar zadržite, sekundu zadržite, pa i uzdaka zadržite, i gde god ima neka blokadica, mala, mini, pa do onih stvarno velikih, to su programi, to su Saturni, to su koncepti, to su blokade, znači to je ono rad na sebi, spoznajte 69, zapratite kanal, stavite like ako vam se dopada. A sve ostalo, znači, pazi, ja sada ono kao mogu iz ove tačke da se smenim sebi iz 2008. kao, što i nije lepo, ajde izvini se sebi sada. Ali, kada dođete u tu tačku oslobađanja sebe od nekih stvari, ne znam, to ne mogu da opišem ovde, to morate sami da živite. A dao Bog, ovde na planeti Zemlji mi kao ljudi imamo jako puno stvari da oslobađamo, znači jako, jako puno stvari da oslobađamo. Na sebe da se oslobodimo na prvom mestu recimo, pogotovo svih tih programa, kako su nas učili, kako smo mi došli, šta imamo. Sve što i suviše se ne menja kroz vreme, opet Saturn,
ne ide sa promenom, znači opet su blokade, obrni, okreni. I sada vi ako živite život pun blokada, vi ne možete nikada imati iskustvo. Ako vi želite silu da vas neko voli, a ne dopuštate to, vi ne možete nikada iskusiti tu ljubav. Znači bojite se, ima blokada, ima nešto, znači kako god okrenete. Tako da je iskustvo, znači kada ste prvi put nekog poljubili, znači to svi vide, jer to iskustvo, isto rekli smo, pet čula smo radili u poveznicu sa karmom, tako da svo to iskustvo prati sve, prate sve senzacije, prati kako ste se vi osjećali, znači sve prati, dodir, ukus, miris, pogled, sve prati, znači sve je, rekli smo da su pet čula bitnih, jer oni prate, oni pomažu da se napravi ta cela slika. Znači slika ne može da bude cela da nema pet čula, rekli smo u karmičkom konceptu to, tako i sada kažemo isto da iskustvo isto zavisi naravno od svih pet čula. Zamislite, evo rekla sam, ajde da idemo malo zaista na lepe primere, ženu, devojku koja nije mogla da ima decu i onda ona to dobije, to dete. Znači zamislite taj trenutak i uzvišenost tog trenutka i tog iskustva, znači vi kada odete odavde, nosite samo trenutke sa sobom. I zato je bitno da živite u trenutku, jer možete da ga bojite, možete da ga kreirate. Da biste živili trenutak, morate biti protočni. Da biste bili protočni, morate da radite na sebi, da to budete, da jednostavno, ako vam neko nešto kaže, da vas to ne naljuti, da jednostavno shvatite da ta osoba nije u najboljem, na najboljem mestu u tom trenutku, da ne uzimate k sebi, da ego tu ne igra veliki primat, da možete sve nekako da razumete i da otpustite u trenutku. Opet se vraćamo na protočnost. Ako niste protočni, sve će nekako, pardon, da vam se negde zaglavi. Sve će nekako, pardon, da vam napravi negde neki zastoj. Znači, ako ja sam izgubili sa posao, pa dobro, to je bio taj trenutak. Znači, samo ono, odmah se ide, kako bih rekla, ide se, nestaje se nigde, ne zastaje se u tom procesu. To je živeti taj trenutak, živeti svesnost i živeti u ovom trenutku. Znači, recimo ja pre, evo, isto primjer, kao mogu ja malo. Primer, ne znam, pre 100 godina, kada bi izgubila posao, pa to su bili ponori, ono, kao sama, kako ću, gde ću, šta ću, ono, to je bilo ono kao gotovo, meni je to bilo jednako u tom trenutku, mi je bilo jednako sa krajem sveta, ono, kakva apokalipsa, meni je kraj sveta sada, ono, izgubio si posao, u Americi si, sam si, ne znaš gde si, kuće, šta ćeš. I meni je tada težina zbog mog Saturna koji je dosta teško pozicioniran, koji mi je vrteo ovaj život dosta, dosta dugo, da nisam to ni bila svesna, znači Saturn u 12. polju, to je bilo to kao aha, smak sveta. Literalno, i vi ga živite, nije to sad kao stvarno, kao haha, smak sveta. Meni je to bilo ono, ne znam, jako strašno, znači baš, baš mi je bilo strašno. Dok nije se to vreme opet malo promenilo, i dok ne uđete u tu duhovnost, dok ne uđete rad sebi, najveće i blago jedino koje imate ste vi, naravno, u ovom trenutku, ovaj trenutak koji živite. Jer ako ga sada ne živite, sutra ga možda ne bude bilo. Isto tako, znači opet se vraćamo na Saturna. Nešto mnogo u ovom videu. Tako sada, recimo, sada, primjera radi, ono, isti scenario, ja kad izgubim posao, primjera radi baš, eto, da uporedimo ta dva, ja nekada, ja sada, ja lepo dođem kući, presvučem se u kupaće kosti i odem na okean i iskupam se i ono kao, znači, ne može ništa više, kako bih rekla, dobro, tu ima naravno opet to vreme koje prođete, mudrost i iskustvo, što je jako bitno. Znači, ne može više nigde da se to zakači na mene, ne može da se zalepi, ne može nigde, bukvalno, samo kao neka prašinica, samo ja krenem, ono otpadne sa mene. Znači, ranije je taj jedan koncept, ne znam, neko vas je povredio, pa to se drži, brate, narednih 100 godina, ono, u srčanoj čakri, ono, pa ja još kao nož, malo kao, znači, to su vaši koncepti, to je taj vaš sklop, mentalno, emotivno, duhovni, kako god da jeste. Dok ne radite na sebi, rad, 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 mora se radi, mora se konfrontuje, mora se suočava, mora se, se otvara. U početku da, u početku je potrebna određena analiza, zašto sam sad ovo sebi uradila, pobogu, da li mi ovo zaista treba i tako dalje, ili gde me ovo vodi, kako god, dok ne krenete da živite tako. Kad krenete da živite tako, onda je to protočno.
Onda nema čekanja, čekanje ne postoji. Čim je čekanje, to je Saturn, to je gotovo, davno prošlo vreme. Čim je nešto na čekanju, to zaboravite. Čim je nešto u budućem vremenu, kao ja ću ono tamo, ne znam, ne. Vi možete da imate želje, da imate planove, da imate viziju za vašu budućnost, da, ali da budete zakačeni za to, ne. Znači, jer to je i dalje van vaše kontrole, između ostalog. Tako da, kao što sam rekla, znači rad na sebi, da biste bili totalno protočni, i kažem, nekako shvatite, što više idete u priču o iskustvu i o ovim reinkarnacijama ili bilo čemu, bilo koji koncept da radi za vas, neka to bude hrišćanstvo, neka to bude budizam, neka to bude muslimanska veroispovest, sufizam, šta god da bude, koji god koncept radi za vas da vi živite vaš trenutak, nebitno je kako ćete ga nazvati, jer frekvencija je jedna te ista, živite ovaj trenutak. Znači, neko vas ostavi, povredi, to je ranije bilo plakanje, ono, brate mili, maltene, harikiri, ono, gotovo, kraj sveta. Kažem, vremenom kada se radi na sebi, naučite ne da unutra to više držite, doživljavate ili, kako bi rekli, bes između ostalog i sve to, jer to sve kreira bolesti, spušta bolesti na fizički nivo. Jednostavno naučite da je to sve nekako, da otpuštate od sebe i time kad otpuštate to na kraju može da padne kao neka mala prašinica na vas i vi čim se malo pokrenete dalje to spada sa vas. Znači to se zove protočnost u životu. I na tome se radi i to može svako da postigne. Niti sam ja sad ovde ono smislila mlaku vodu još manje da je vama prodajem. Jednostavno znam tačku svoju s koje sam krenula, znam šta sam postigla u svom energetskom životu na prvom mestu koji mi je očigledno bitan i kao duhovnika i kao iscelitelja i tako dalje. Danas sam išla da pokupim, ne znam koji je u toku sa Floridom, danas sam išla da pokupim ovo je zaista video o meni, kao između ostalo, kao malo, Marsi, mislim, Marsi u šu raka, to meni tačno ono sedent, kao pa ko će drugi ako nećeš ti, ajmo. Išla sam da pokupim, prvo sam donela neku biljku iz Meksika, znači mi healeri, mi ono visoko posvećeni, dovukla sam prvo neku biljku iz Meksika, što nisam ni smela, i agrikultura i svašta nešto, i bukvalno kad je ona žena, ono, kofer čekirala šta god pre, ne znam, 2019. Ja mislim da je to bilo, ja sam ono kao mi šamani, kao i ona to uopšte nije videla, ja sam kao super. I kad sam došla ovde na američki aerodrom, isto tako nisu videli tu biljku na rengenu, nigde, ono, nevidljiva, rekao, we got it. I pošto sam morala da se selim kuću sa biljkama, a tam je bila onako bitna kao, kako bi rekla, poveznica, naravno, nekih mojih duhovnih promisli. I uzela sam i presadila sam je, posadila sam je i onda sam je sakrila negde i danas sam išla da je pokupim, bukvalno, znači onda samo mogu ja, to sam ja. I biljkica je tačno sačekala tu gde jeste, živa, zdrava, znači ono, totalno jedna promisao, rekao, fali mi još jedno imam negde na drugom mestu iz 87. Kažem, isceljenje se radi na svim nivoima, ja sam svoje isceljenje dosta dugo radila na sve moguće načine. I kada vi imate biljku iz 80, 1900, pardon, 1997. Sa svim pauzama da jednostavno je opstala zato što je to moja energija, zato što ja radim taj energetski rad, namenila sam određenu frekvenciju vezanu, kako bih rekla, aplicirala sam određenu frekvenciju na tu biljku i bitno mi je stanje te biljke. Jednostavno ona je me sačekala iz pepela, ono, sneg, kiša, oluja, nevreme, ta moja lozica ko zaista me zna malo bolje je preživela, vidjet ćemo, to mi je treća kao završnica, vidjet ćemo da li je ta preživela. Znači to su ti trenuci, znači za mene je eto to iskustvo i taj trenutak što sam danas pokupila svoju biljkicu posle 4 meseca razdvojenosti jednostavno. Kako bih rekla, samo primer kako frekvencija radi, kako energija radi, kako promisao radi. Sad ja se nisam za to vezala, eto vidite, u primeru baš konkretno. Ja sam rekla, kada sam ostavljala, to ja sam rekla, ja bih zaista želala da ovo i dalje bude deo mog puta, znači kad se vratim da je pokupim. I to jeste bilo. E sada, da slučajno to nije bilo, da se ona, ne znam, osušila ili da neko uzme šta god da se desilo,
Ja ne bi imala žal za time, zato što se, kažem, vremenom sam naučila da se uopšte ne vezujem za stvari, nego samo tako da ih otpustim, da kažem hvala, tako je trebalo, tako je bilo lepo, samo viša promisao zna zašto to nije dočekalo tu i sad ja idem dalje. Znači, kroz te male stvari, kroz najgluplje prakse, jednostavno učite to odvezivanje, pa onda do visokih. Visoka praksa odvezivanja je bio moje iskustvo 10 godina sa hospis i terminalnim bolestima, faktički oči u oči sa prelaznošću i sa smrću. Eto, da ja ne bi sad dalje razvodnjavala ovu temu, ono što zaista vama jeste najvrednije. Najvrednije je kada je neko recimo otišao sa ove planete, a vi niste uspeli još jednom da mu kažete volim ili niste ga zagrlili, volim te ili niste ga zagrlili kada, znači to su vaše iskustva, ako ste suviše zatvoreni, ako ste suviše otvoreni, znači protočnost radi u trenutku. Ja sad ako hoću, ne znam, ovu olovku da, ma sad nimi primjer da polomim, ja sam je polomila, ako hoću sad ovo da sačuvam, znači protočnost radi samo u trenutku, ni za šta, nema sekunde čekanja u protočnosti, jer ništa ne čeka, vaše srce, vaša, kako bi rekla, biologija ovde na planeti Zemlji ne čeka, sve ide, sve po programu i sve ide, ide, ima svoj koncept, ima svoj program. A vi možete iz svojih strahova, iz svojih neurađenih stvari, iz trauma, iz ne znam ko zna čega, da jednostavno sve to stopirate. I nažalost možete, dok opet kažem, i to ne radi za vas, onda i bude još gore. Tako da, eto, na primer, moja ova protočnost na YouTube-u sada je meni zaista smešna u odnosu na ono šta sam ja bila i to je moj plus, eto, to je moje jedno iskustvo koje ja zaista vrednujem i tako dalje. I uopšte, kroz neke druge, ja takvih primera imam milijardu i kad sam spoznala da je to iskustvo, krenula sam zaista da ga poštujem i da ga volim i da ga cenim i da jednostavno što više živim u trenutku, da što više mogu da budem protočna, da što bolje mogu, kako bi rekla, jer vi ne možete ni da primite. To sam 100 puta rekla, taj čuveni loto, mislim, počet ću da ga igram onako uporno. Džabe sada, ako neko, kako bi rekla, morate biti spremni na sve, to je Isus rekao u posljednjem tom, kada ja zakucam na vrata, vi već treba da ste spremni, i sad kako ste vi spremni, kada ste spremni, gdje ste spremni, kada on dođe, znači, i onda idete sa njim, ostavljate sve u tom trenutku, idete sa njim, jer ovo, to je practice, to je praktikovanje vere, u tom konkretnom delu kad je Isus rekao, vi ne znate kada ću ja doći, vaše je da budete spremni. Radit ćemo možda Jupitere, Urane, to mi je sad palo na pamet određenim događajima da radim, da pokrijem tematiku Jupitera i Urana u nekoj toj malo sličnosti. I onda je cela simbolika te priče, jeste Isus kuca na vaša vrata, vrata vašeg srca, dalje vaše srce otvoreno i vi niste spremni. Jo, čekaj, ne znam, ne mogu bez ovoga, ne mogu bez onoga, mame, tate, posla, bake, deke, strine, ujne, za što god ste se vezali na planeti Zemlji. Znači, to je veoma, veoma jednostavno, tako tim lepim pričicama pojašnjeno sve ovo što ja danas ovako simpatično i smešno ovde isto pričam. Znači, vaše da budete protočni, jedino tada ste spremni na sve. Jedino tada ste spremni da vam se život desi. Kad vam se život desi, onda i ta iskustva koje imate su najlepša iskustva. I onda kada vi završite ovde, u tu svest ide nešto najlepše što postoji u Akašu, ide i onda ste vi završili manje više ovde. Ako ode ono najlepše i najkvalitetnije i najbolje iskustva, zaista da ste se uhvatili u koštac sa ovim životom, znači nema skrivanja, nema sigurnosti, nema zone komfora, nema ničega od toga, znači sad sam na ulici, ok, sad sam na ulici, nemam stan, nemam stan, nemam pare, nemam pare, sutra imam milion dolara, u redu imam milion dolara. Znači da totalno budete protočni i da vas ništa ne kače, ni ta tuga ako nemate posao, ni ova tuga ako imate, ne znam, ako ste postali milion, mislim, sreće, ne tuga, ne znam, tuga. Hoću reći, ni ta promisao kada postanete neko i nešto, ego i dalje ne sme da se veže, jer to opet možete da izgubite preko noći, znači, ovde na zemlji je sve jako promenljivo i kvarljivo. Tako da ta protočnost vam daje jednostavno tu distancu da ste vi posmatrač svega, u redu, danas sam, ne znam, to nije to tako, mislim, izgleda kao lagano, mislim, tu su godine i godine rada i truda da kažete sebi, dobro, pa što sam se sad vezala toliko za tu biljku, Bože moj, znači ima sledeća osoba, sledeći čovek, sledeći posao, sledeće ovo, znači samo idete dalje, a ne zato što vam nije stalo do ovoga ili do onoga, nego jednostavno tamo gde ima problem, ima problem i
taj problem mora sam sebe da reši. Ne možete vi da rešite taj problem nikada. Znači, vi rešavate samo svoju protočnost. Sad zamislite, neko reši svoju protočnost i ovaj reši svoju, i ovaj reši svoju, i mi sad svi otplovimo odavde, ono, i sijamo. A dokle god su blokade, to sam dosta puta rekla, nije samo da se vama otvori neki Jupiter ili da vam Uran baci nešto onako u lice, u smislu, ne znam, dobijete sad 5 miliona na lotu i onda kroz 4 dana saznate da imate rak i da umirete. Mislim, to su ti koncepti, kako bi rekla, kada vi niste spremni da primite džabe ono što ste dobili. Džabe ako vam neko sada bukvalno da ovako u ruku desnim ključem. Ako vam neko da ključeve, ne znam, od apartmana na Okeanu koji vredi 3 miliona dolara i kaže, evo bukvalno ovako, zamislite osobu Pera Perić, ne znam, nalazi se u nekom selu u Srbiji, šta god, znači uopšte ne degradiram, samo hoću da postavim, znači totalno nešto što nema veze sa Amerikom, primjer Amerika i taj neki Pera Perić tamo. Sad zamislite da dođe neko da mu kaže ovako, e, znaš šta, ja sam evo odlučio, hoću tebi da poklonim najskuplji stan ovde na Okeanu u Americi, evo ti ključevi, sve je tvoje, ništa, ono, samo tako kako jeste. Znači vi ne možete nikada da primite količinu Urana ili Jupitera u dobrom, u plusu, ako jednostavno imate tu blokadu. I sad ovaj će reći, ne znam, hoću, neću, pa će sumnjati, pa šta se tu dešava, šta god. Ajde da kažemo, taj Pera Perić je ipak to prihvatio. On kad dođe ovde, njemu treba da zarađuje najmanje 20.000 mesečno da bi mogao da održava taj stan. Primer radi. I onda kad pogledate taj paradoks, dobio je stan, ali mu ništa ne vredi jer on nema 10.000 mesečno da plati maintenance, održavanje, ovo, ono, takse, čuda, sve to. Tako da su to te, kako bi rekla, parabole i paradoksi u trenutku šta se nama zaista u životu daje, šta nam se pruža i naš odnos ka svemu tome. Da bi se sve moglo da primi otvoreno, znači morate da budete otvoreni. Ne možete nikako da tražite da primite, a da budete zatvoreni. I opet kažem to sve, najbolje biti protočan i otvoren i non stop biti u interakciji sa životom. Jedino tada kupite ta iskustva. Neka će iskustva biti jako bolna, ali morate da ih otpustite. Neka će biti srećna, nemojte da se vezujete. Znači kad ide to plus minus, ono, opet sam u dualnom, plus minus, plus minus, ok, danas sam pala, tu sam se razbila, pa šta sad idemo dalje, Bogu hvala, nisam u bolnici, sve je super, sutra dobiješ drugi posao, sutra promeniš državu, znači da skroz bude onako nekako zaista protočno, da nema više tu težinu koja će vas da vuče dole, onda imate poziciju za mnogo, mnogo bolje iskustva koja su vaše najveće blago. Recimo, imat ćete pare, otići ćete na neku planinu, to će, kako bi rekla, to se stekli neko novo iskustvo ili ćete, ne znam, obići ceo svijet. Šta god da je vaša priča i šta god da su vaši plusevi, svako je različit. Ne znam, daćete se pare u, ne znam, zvečansku, dobrotvene svrhe, šta god. Tako da su to ta iskustva koja grade naš pečat ovdje na planeti Zemlji. Pogotovo te interakcije s ljudima. Najteže su u stvari te interakcije s ljudima. S ovim ne pričam, ovog mrzim, ovog ne volim, ovaj me nervira, svojim se non stop svađam. Znači, ili obrnuto, one koje su u plusu, koje su ljubav, koliko jesu ljubav. Znači, to je iskustvo i to je nešto najvrednije što imate na planeti Zemlji. I kada vi odete, kako god da odete, da li ste sahranjeni, ne znam, u zemlju, u kovčeg ili ste spaljeni negde, sasvim je nebitno, mislim, bitno je, ali hoću da kažem u tom kontekstu, jedino što ide sa vama odavde jeste vaše to iskustvo. I ja mislim da čak, po toj teoriji mislim da to nisam iz filmova, da u tom jednom trenutku te smrti sa druge strane, pošto sam ja gledala s ove strane, nisam gledala s ove strane, vi imate ceo film vašeg života. I nije to slučajno što u svim tim, kako bi rekla, konceptima vi vidite ceo vaš život. Zašto? Zato što to jedino nosite odavde. Trenutak kad ste zaplakali prvi put, kada ste se razočarali, kada ste se zaljubili, poljubili, šta god da ste radili, znači to je vaše blago, jedno jedino na planeti Zemlji. Kad ste zagrlili prijatelja, kad imate prijatelja od 20 godina, kada nemate neprijatelje, to su ta vaša iskustva i to je vaše jedino blago i bogatstvo. Ima prvi video, ovo je drugi video, zapratite kanal, stavite like.